U prethodnom videu pokazala sam kako sam očistila buđ u kupatilu i sanirala oštećenja na plafonu i zidovima. U današnjem videu gletujem plafon i delove zidova, pokazat ću čime sam prekrila fleku od čađe na plafonu i kako sam okrečila celo kupatilo specijalnom bojom za vlažne prostorije. Prvi korak je gletovanje kupatila. Odlučila sam da izletujem ceo plafon i delove zidova koji su bili zakrpljeni. Koristila sam glet za spoljašnju upotrebu i tanku mrežicu koja se zove stakleni veo i koja se utiskuje u prvi sloj gleta. Postupak je sledeći: na površinu se nanese sloj gleta, u njega se zatim utisne mrežica i nakon toga ona se prekrije još jednim slojem gleta. Kada se ovaj sloj gleta osušio, veće neravnine sam uklonila špaklom i blago površinu izbrusila šmirglom. Nakon toga sam nanela i drugi sloj gleta, a nakon njegovog sušenja detaljno sam izbrusila sve površine šmirglom granulacije 120. Pre narednog koraka otprašila sam plafon i zidove tako što sam ih prebrisala vlažnom krpom. U narednom koraku pripremam zidove specijalnom podlogom za izolaciju fleka. Ovaj korak je bio potreban jer su i dalje postojali tragovi buđi po zidovima, kao i uporna fleka na plafonu kod odžaka koja je izbila i kroz glet. Podlogu sam razblažila vodom u razmeri 1:3 i nanela je na sve zidove i plafon četkom i valjkom. Pre završnog krečanja želela sam da ujednačim boju na zidovima, pa sam koristila Maxi Dis F, unutrašnju boju otpornu na buđ. Nanela sam je u 2 sloja i kombinacija ove boje i podloge potpuno je prekrila fleku od čađi na plafonu.
Za završni sloj boje odabrala sam boju sa izuzetnim karakteristikama. Ovo je ekstra izdržljiva akrilna antifungicidna lateks boja, preporučena za kupatila, kuhinje i prostorije izložene čestom pranju i ribanju deterđentima. Sve informacije o ovim bojama možete pronaći na Instagram profilu firme Autodug. Zbog racionalne potrošnje ovih boja preporučujem da koristite manji mikrofiber valjak i četku. Plafon sam ukrečila jednim slojem bele boje, a zatim sam uz ivicu plafona zalepila krep traku. Kako bih sprečila podlivanje druge boje, donju ivicu krep trake premazala sam belom bojom koja je bila podloga. Zidove sam prekrečila jednim slojem nežne zelene boje. Kada se sve ovo osuši, prelazim na farbanje zidnih pločica, što ćete moći da vidite u narednom videu. Ako vam je ovaj video bio koristan, pišite mi u komentarima. Rado ću odgovoriti i na svako vaše pitanje. Ne zaboravite da se prijavite na kanal kako ne biste propustili naredni video. you